E a loš je ugoz. Snimam. Ajde! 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 Snimam. Snimam I tebe. Bravo! Ali carica, kao što? Sam ozda, jesu mislila da ali dobro, ljudi! Fantastično! Jako lipo! Jesi se izgruvo. Ja ne vedem, znači ladno. Oni su možda vrotke. Bravo, Ine! Jeca, čukole, ovo ti stavimo kao fotku, vidi, dobi na. Znači, ovo odgore. Ti bila pa? Gore strašno. Nije, gore, nije, ovo, nije sve jedno, tamo je gore. Možda ti nije sve jedno. Nije sve jedno.